dozvolite mi da budem malo tajnovit, ali otkriću da će to biti jedno veoma kapitalno delo. Nešto što do sad u pivotu mislim da nije izašlo, a jako je značajno za sam naš grad. To će biti četvorotomno delo, od po 500 strana jedan tom će imati, dakle jedno zaista i skupo, ali veoma bitno i blagovremeno ćete biti obavešteni. Trenutno su pregovori, tako da ne smem baš sve da otkrivam, i arhiv će biti suizdavač, dakle neće moći sam da pokrije celokupno izdanje, ali sa jednom porodicom veoma značajnom za naš grad, i nadam se da će biti na opštu korist i grada i svih poznavalaca i istorije i naše duše. Da li su u planu neki projekti, kapitalne investicije, da li ćete nešto menjati? Pa mi imamo gotov građevinski projekat za novi depo, međutim sa time se stalo, da li ove sve situacije, ja sam sada došao tek na ovom položaju, tako da ćemo u narednom periodu vjerojatno sa lokalnom samoupravom imati razgovora u vezi toga, jer zaista su naši depoji već prepuni, mi smo počeli da odlažemo arhivsku građu na nekim mjestima gdje ona zaista ne sme da bude, tako da kada i Arhiv Srbije sada bude došao u kontrolu, ja mislim da mi nećemo zbog toga dobro proći, ali nažalost u takvoj smo trenutnoj situaciji, tako da ćemo morati da vidimo šta je sad i ovaj zakon donosi, ko će biti uopšte u obavezi sa, ja mislim da će lokalna samouprava biti u obavezi da radi na infrastrukturi arhiva i imovini, tako da ćemo ipak sačekati da zakon da krene od 2. februara i da krenemo u dalje razgovore, i to je nešto što nas svakako čeka. Na koji način ćemo dodatni depo rešavati, vidjet ćemo. Ja bih voleo da se iskoristi ovaj građevinski projekat koji već imamo, ali o tom potom.